Dobrodošli, dragi moji. Evo me na novom kanalu posle dužeg vremena. Obećavam da ću u novoj godini biti mnogo aktivnija i naravno želim da vam čestitam malo ranije novu godinu i da se svi zajedničkim snagama nadamo da će biti mnogo bolja od godine koja je skoro iza nas. U današnjem videu ćemo malo pričati o povraću koje je, nažalost, koliko se meni čini, potpuno zaboravljeno. A ovo su razlozi zbog kojih bi zaista trebali češće da ga jedemo. Na policama, a i u frižiderima i to u velikim marketima koji su prepuni smrznute gotove hrane, gotovo, nažalost, nezapaženo potpuno prolazi upravo grašak, kojeg često ignorišemo i najčešće ga uopšte ne kupujemo. Ali on može nutritivno da obogati naš obrok koji pripremamo kod kuće i stoga je grašak najpocenjenije povrće, nažalost, u prodavnicama. Reč je zaista o jeftinoj, a o nutritivno bogatoj namirnici koja je u frižiderima dostupna tokom čitave godine. U samo pola šolje graška nalazi se 4 grama vlakana, 4 grama proteina, kao i vitamini A, K i C. Sadrži samo 11 grama ugljenih hidrata, a u pola šolje ima samo 62 kalorije. Odnos vlakana i proteina je veoma povoljan, a oni koji zaista žele da smršaju, svesni su naravno koliko su vlakna u tome korisna. Dnevni preporučeni unos vlakana za muškarce je 38, a za žene 35 grama i većina ljudi zaista ne uspe tokom dana da konzumira ovoliko veliku količinu. Takođe, 4 grama proteina u samo pola šolje ovog neverovatnog povrća jednako su količini koju možete da dobijete od jednog jajeta koje sadrži 5 grama proteina, a istu količinu ima takođe i kašika kikiriki maslaca. Osim što od njega možete da napravite supu ili, na primer, neki dobar paprikaš, grašak može takođe da bude izuzetno ukusan prilog, dodatak nekim salamama i testeninama, a možete da ga ubacite u rižoto ili, na primer, u jela sa jajima. Pored svega ovoga što sam rekla, dobar je takođe, verovali ili ne, u prevenciji mnogih bolesti, kao što su Alzheimerova bolest, artritis, bronhitis, takođe efikasno reguliše nivo šećera u krvi, štiti čak naše srce i čitav kardiovaskularni sistem, izuzetno jača naš imunni sistem i takođe, naravno, kao što sam već rekla, pomaže efikasno kod mršavljenja. To bi bilo to što se tiče današnjeg videa. Nadam se da vam se dopao. Lajkujte ga i naravno zapratite kanal. Veliki pozdrav!